Snimaš i slikaš. Nepoznati prolazniče, što mislite o ovom divnom mostu? Evo je tamo ekipa, Marko je naravno uskakao u kadar. Jesi li se uslikala? A vi, nepoznata supruga, nepoznatog prolaznika. Evo, upravo snimam nepoznatu ovaj prolaznik. Naravno da jesam. Što je, puzali ste preko mosta? Upravo ovaj nepoznatu prolaznik. Recite nam što mislite. Mislim da nam je most božanski. Šta me ti snimaš? Pa eto. Pa znaš šta, ja sam očekivao malo više. Šta si ti očekivao malo više? Otkud znam. Daj, molim te. Ozbiljno ti kažem. Neverovatno. Šta ti dizio? Nepoznati potomku, nepoznati. Šta mi? On samo uskače u kadar, znaš, on voli ono da maše, da uskače u kadar.